se i uživaj. Taksi radio. Kako to već ide ujutru, posle doručka, a pre polaska na posao, obično proverimo naš Facebook, gledamo da li imamo neku notifikaciju i da li nam je ta osoba odgovorila na poruku, i obično nažalost biva da nije. Onda malo tweetujemo, ako imamo Twitter, pročitamo vesti na, ne znam, Blicu ili pročitamo vesti na Tanjugu, na naslovima, onda malo pogledamo neki klip na YouTube-u, proverimo svoj mail, odemo na posao, onda ide onaj najgori deo, proveravamo službeni mail, ali šta će da se desi ako nam samo odjednom jave internet više ne postoji, ukinut je, ne stoji u sekundi, sve što ste imali zauvek je izgubljeno i internet je otišao u istoriju, kako bi onda reagovale na primjer naše VIP face? Tanija bi svoje fotografije kačila ispred mesare na Slaviji, fotografije političara sa koncerata bi se našle na bilbordima, Karleuša bi postavila oglasnu tablu ispred parka Ušće gde bi svakodnevno obaveštavala ljude kakvu garderobu je kupila. Ovo bi bila prva situacija u kojoj naše javne ličnosti ne bi najgore prošle. Zamislite tek kako bi prošli zavisnici o društvenim mrežama. Student filozofskog bi proklinjao dan kada nije napisao hiljaditi tweet o tome kako nema posao. Momci bi proklinjali dan kada su odložili skidanje slika sa mora neke zgodne cice. Devojke bi proklinjale dan kada su odložile adovanje tipa kog su videle u klubu. I naravno, ali nikako i najmanje važno, nedostatak interneta u jednoj sekundi najviše bi zabrinuo članove i verne simpatizere političkih partija. Stranački botovi bi pisali isključivo grafite, kao i komentare na grafite, tako je ili nije tačno. Omladine stranaka bi svoje transfer blamovske nastupe izvodili na trgovima. Umesto na banerima, političari bi nam iskakali prilikom otvaranja frižidera. A da, to je već tako. Da, uglavnom naravno do ovoga nije došlo i sasvim sigurno je da nikada neće doći, no današnji dan je jako bitan dan za istoriju interneta s obzirom da se po prvi put pojavio pre tačno 25 godina. A kako kada pričamo o internetu da ne pomenemo i dve važne stvari, lajkujte naše dve stranice, stranicu Naksi Radija i stranicu Jutro uz Filipa Ugrenovića. Opusti se i uživaj, Naksi Radio.